Gospodin Svilarov, najpre hvala vam u ime ljudi iz Njilana da ste reagovali odmah s obzirom na to da tamo postoji zaista ozbiljan problem. Ja sam bio snimio, bili su vaši ljudi gore i šta poručujemo? Ovako, po pitanju tog, da kažemo, problema, mi smo imali zahtev meštana, čini mi se, septembra meseca prošle godine. Moji ljudi su i tada bili na licu mesta kao i juče. I da kažem, isti je njihov stav s tim da prošle godine nije moglo da se reaguje s obzirom da je već bio kraj građevinske sezone i da kažem, ti fondovi su bili otprilike već pri kraju. Dakle, njihov analiza stanja i predlog je da se za početak kao neko, da kažemo, privremeno rešenje stave ivičnjaci na tom jednom delu, što ne bi naravno proširilo kolovoz, ali bi u neku ruku doprinelo koliko toliko poboljšanju bezbednosti saobraćaja s jedne strane, a sa druge strane bi sprečilo odvođenje, odnosno regulisalo bi odvođenje vode na pravi način, znači ne bi voda išla u posed ovog čoveka meštenja, ne znam kako se zvaše. A sa druge strane, neko trajno rešenje naravno jeste potpuni zid, međutim, s obzirom da je dužina poprilična oko 50 metara, da je to ipak neka zahtjevna investicija, potrebna je naravno da se oko toga izradi određen neki mini projekat, naravno da se konsultuje gradska uprava i ukoliko to bude neki zaključak, to ćemo verovatno raditi u nekom daljem toku godine, sezone i tako dalje. Znači, za početak ćemo verovatno iz programa održavanja, ovih dana, verovatno kad budemo operativno to mogli da uradimo, postaviti ivičak na tom delu, a kažem oko potpornog zida, s obzirom da znamo da je da bi potporni zid praktično trebao da bude u privatnom vlasništvu. Ja sam čuo da je vlasnik spreman da eventualno to zemljište ustupi gradu Pirotu, ali opet kažem, to je neka druga priča, malo komplikovanija i složenija. Ako se ide u taj postupak, dakle prvi korak je rešavanje imovinskih problema, odnosno ne problema, nego tog imovinskog pitanja između vlasnika i grada Pirota, a nakon toga ćemo mi naš tehnički deo da odradimo. Ja sam dužan da kažem, razgovarao sam i sa Mimicom Đorđević, predsjednicom Saveta mesne zajednice Gnjilan, i ona je rekla da oni to podržavaju, da su u toku, da su imali kontakte sa vama, tako da i mesna zajednica i na ovakav način brine o svojim ljudima. Naravno, mi imamo dobru saradnju sa mesnom zajednicom i Gnjilan i svih ostalih naših i sela i prigradskih naselja i samog grada, tako da puno je zahteva, mi smo o tome pričali više puta, nešto je moguće da se uradi odmah, nešto treba da se reše određeni imovinski odnosi ili da se jednostavno omogući kroz određeni program realizacija tih zahteva, a nešto možemo interventno odmah kao što smo to uradili prošlog puta, tako da sve zahteve naravno obrađujemo, kontaktiramo. Ja sam juče imao također razgovor sa ljudima iz Gnjilana, kažem, posvetit ćemo sigurno veću pažnju tom selu, ali opet kažem, postoji dosta sokaka imovinskih problema koje jednostavno mi kao preduzeće niti možemo, niti treba da rešavamo. Ima još neke primedbe građana mesne zajednice Gnjilana, ali o tome ćemo drugi put. Kad bi ovo krenuli da radite? To je, dakle, program redovnog održavanja koji treba da krene ovih dana. To je posebna partija upravo za takve, da kažem, neke sitnije popravke, prepravke. Tako da ja zaista mislim da ćemo to, ja bih sad da kažem, ove nedelje sledeće, ali vrlo brzo ćemo taj deo ivičnika da uredimo. Moram da kažem da reagujete veoma brzo u mnogim situacijama kada naši sugrađani imaju neke predloge i prigovori. Zbog toga vam mnogo hvala. Mi smo tu naravno u službi naših građana, one programe koje imamo upravo služe za takve hitne intervencije, reakcije, sve ostalo naravno radimo po programu i našeg preduzeća i grada Pirota.